niko nije savršen, Milana naravno da ima i neke, eto da kažem, mane i neke... Mole? Čuti bre. Zdravo svima, koliko vas i dobrodošli u još jedan Sanje sa Martom i Milanom, ili ti Milanom i Martinom. Welcome! Smatrali smo da je opet vreme da se malo bolje upoznamo i da napravimo još jedan Q&A, da odgovaramo na vaša divna pitanja, da govorimo intimne stvari iz našeg života, da kažemo da li smo kakile, piškile danas, šta smo radile. Sve što vas zanima. Vreme. Ali pre toga idemo na komentar iz prošlog Sanje, a onda pravo na vaše pitanje. Kaže Vuletić Milica. Opa. Naravno da vam se većina slatkiša sviđa, jer ipak najslavnije boginje u zagradi vi su iz Grčke. Tako je, Vuletić Milice, bravo, ali Mileta i Martina nisam sigurna da li su iz Grčke. Pa ja mislim da jesu sa Olimpa, ali nisam sigurna, to vidjet ćemo, možda bude prilike da ih ugostimo još koji put. Ja sam vreme mislim da su one neki vanzemaljci. Postavili ste nam pitanje na Instagramu ispod ove slike i mi smo probrali i odabrali par na koje zapravo želim da imamo odgovor, članice. Ostavili smo neki zanimljiva. I tako da, evo, da počnemo sa jednim ozbiljnim. Ozbiljna. Kaže, vaša neostvarena želja, znak pitanja. Ja bih rekla da se naše želje nekako ostvaruju iz dana u dan i da ne postoji neka neostvarena želja. Imamo neke nove ciljeve, gradimo ka nečemu sledećem, ali nemamo nešto, mislim, naravno mnogo toga želimo da ostvarimo, tako da ako se to ubraja ima mnogo stvari, ali smatramo da sve ide nekim svojim tokom i vremenom ćemo ostvariti sve. Da, nekako sve što smo zamislili polako ide, a i već, pošto imamo jedno drugo, smo došli do tog stadijuma da nam ništa nije neostvarivo. Sve vidimo kao nešto na čemu ako radimo može da se ostvari. Ali ni jedna ni druga nismo udate, tako da hvala, pozdravi, razumemo se. Da jedna ima dečka koji mrzi ovu drugu, da li bi branile drugarici i raskinule ili ćutale i pustile ne znam ni ja šta? Aha, uzela kokice, gledala tuče iz prvog reda. Odnos drugarici i dečka je jako komplikovana stvar i nema tu, mislim, prvo nema ono što njega da mrzi, to je ljubav. Kao kažemo, to su odvojeni odnosi. Potpuno odvojeni. I tu oni nemaju što da se vole ni mrze. Jako je teško, ne, strašno je teško balansirati između dečka i drugarice, ali ja mislim mi, zbog naših želja, mi smo zamislili da to budu nekakve odnosi, ali oni to ne moraju biti. I uglavnom i nisu. Tako da, uopšte ne razmišljamo na taj način da neko mora da se svidi jednu, mislim, mora. Ali mislim da na kraju dana kada se i dečko i drugarica vole, onda dođe do tog nekog sporazuma. Volili se, ne volili. To je skroz okej. Šta ste prvo pomislili jedna od drugoj kada ste se prvi put videli? Skoro smo pričali o ovome. Za one koji nas ne znaju, odnosno ne znaju to još o nama, upoznali smo se na prvom danu fakulteta, odnosno na upisu činjenica ili na prijemu. Ja se ne sećam. Mi se videli, ali smo se upoznali. Da, nije bitno. Uglavnom, ja se sećam da smo stajali na hodniku, da sam je videla da je nosila srebrne čizmice i da sam bila u fazonu, bukvalno doslovno su moje misli išle, ili ću ovu devojku obožavati ili ću je mrzeti. Ili ću biti zakleti nema, bukvalno nema ništa između. Jednostavno, kad se prepoznate tako s nekim, imate isti eyeliner, isto sređenu kosu i tako dalje, onda ste u fazonu, ili ćete biti BFF forever ili... Ja sam pomislila samo, jao kako je lepa. To mi je bila prva pomisla jer sam videla samu devojku koja sedi u klupi ovako, je stavila kavu oko sebe da joj niko ne priđe i onda kad je ugledala mene nekako... koliko je to bila neka energija i onda sve krenula svojim tokom, kasnije smo uzeli stan, venčale se, rodile decu i tako. Kako se rešavate toksičnih osoba u životu? Legende ste. Pozdrav, legendo. Pa mi zaista verujemo u Next. Next je, to nije nešto što govorimo samo vama, Next u svakom smislu i u prijateljskom i u vezama je pola vašeg zdravlja. Zato što toksični ljudi kasnije, u kasnijim godinama kada vi već krenete da sazrevate i treba vam energija i za posao i za vezu i za neke ozbiljne stvari koje radite, uzimaju vam to i ne možete više sa njima. I uglavnom ni oni više njihova ljubomora ne može to da podnese, onda se sami isključi iz vašeg života. Ja sam nekako navikla da se distanciram
distanciram iz bilo kog odnosa koji mi ne odgovara, ja se povučem. Ne trudim se ni da menjam nekoga, ni da utičem na nekoga, jednostavno ja se izmestim, meni to ne prija i ja jedina sam osoba koja bira u tome s kim će se druži i koga će da pusti da utiče na njen život, tako da jedino što mogu je da se ja izmestim i distanciram, tako da je to ono čemu ja i pribegavam. Ali mi apsolutno nemamo problem da to uradimo i onda mnogi ljudi misle da smo mi bezosećene ili da to radimo iz ne, nego jednostavno prosto neki ljudi se uvredni da budu u našem životu, neki nisu, ko nije, next. I love you, but I love me more. Šta vi mislite o vezi na daljinu? Mnogo toga mi o tome mislim. O vezi na daljinu već smo o tome možda negdje pričali, čini mi se desno. U svakom slučaju mislimo da je potpuno nemoguća kada nemate dovoljno godinica, tako da ja bih rekla pre 25. je potpuno nemoguća, a posle 25. već dobro, nećemo se ograničavati tako striktno, ali razumete što ću da kažem. Posle tih nekih ozbiljnijih godinica onda već možete da uđete u nešto za šta, ako je nešto vredno nečega, onda će to uspeti, ako nešto nije, neće. Jeste, od godina dosta zavisi od razloga zašto je uopšte ta veza na daljinu. Ako je neko otišao preko da radi, ako vas planirate zajednički koliko se znate, koliko se znate, ako sve to ima neku pointu i cilj, mislim da onda veza na daljinu može da opstane i tu su jako bitne godine. Da, to je jako individualno, nekome će uspjeti, nekome neće, bez bilo kakvih drugih faktora, tako da eto, podržavamo posle nekih godinica zbiljnih i ako postoji neki viši cilj, ako vi u to verujete, verujemo i mi. Da li vas nervira kada vam postavljaju pitanje o privatnom životu? Pa nervira nas, zato što je naš privatan život upravo to, naš privatan život i mi biramo koga i prikazujemo javno iz našeg privatnog života, koga ne prikazujemo. Sa druge strane, ok je da mi to vama ispričamo neke stvari jer mi nemamo čega da se stidimo. Naše privatne životi su jako lepi, ispunjeni, srećni smo u svakom smislu, tako da jedino što nam je problematično je prosto kao da vam nepoznati čovjek na ulici priđe i pita a kako se zove tvoj dečko, ali imaš dečka, koliko si sa dečkom, koliko zarađuješ? Tako i ovde ista situacija. Nemamo potrebu da to podelimo sa ljudima koje ne poznamo. Ja se slažem sa svime, sem s tim da nas to nervira, ne nervira nas. Mi smo toliko ogugla na te stvari da ga samo izignorišemo, da to ni ne primetimo. Tako da, ne ogugla ružno, ali ne dotiču nas. Te stvari jednostavno ni ne vidimo to. Šta smatrate najvećim uspehom što se tiče ovog posla? Najvećim uspehom smatramo to što ljudi prepoznaju naš trud i prepoznaju koliko mi dajemo i negde to osjećaju i na tom nivou se s nama povezuju. Ne na osnovu toga gde pijemo kafu, s kim se družimo ili šta smo kupile, već na osnovu toga što osjećaju da je iskreno i da zaista želimo da im pomognemo i da smo tu za njih i to nekako ja smatram da je zaista veliki uspeh jer nije tako lako steći kredibilitet. Da, veliki uspjeh je uticaj koji mi imamo na vas i to koliko nas zaista slušate i koliko uzimate naše savete, ali mislim da je uspjeh i to što razbijamo predrasude. Razbijamo predrasude o samom YouTube-u, razbijamo predrasude o ženama, na kraju krajeva razbijamo predrasude o tome da jedna plavuša i jedna lepa crnka su neke samo eto tako nebitne glupače koje nešto pričaju i nešto ima, obavezno imamo komentare. Ne, ima, ali hoću da kažem oni ljudi koji uključe mozak i koji ono što mi pričamo gledaju bez nekog hejterskog vajba, mislim da shvataju koliko se mi stvarno trudimo i koliko se dajemo za cijelu ovu priču i to je taj neki uspjeh i ono što smo mi uradile, a pre svega smatram da je najveći naš uspjeh to što smo uradile zajedno. Bez jednog momenta da se upire prstom u nekoga i da se... Neko je više, neko je manje, ono je ovo, ovo je ono. U stvari, ta predrasuda je možda najvažnija za pobiti, da ne možete da budete u poslu sa prijateljem. Da. Kad ćete da objavite pesmu pa da sve pokidate? Postoje neki muzički projekti koji ćemo možda, we may or may not be a part of, tako da ovim stvarima mi stvarno
volimo da pevamo, onako zdušno volimo da pevamo, tako da sve je moguće, ništa ni nemoguće i to je sve što možemo. Znate kako, mene u pitanje malo uvredilo. Šta je pesma u svakom masku, šta je pesma svaki put kad otvaramo, pa mislim nemojte sada da se zezamo, mi svaki put otpevamo po nešto. Ja sam pre neki dan išla i pevala naš hit iz Aska, onaj dobrodošli dragi naši u novi jas sa Milenom i Martom. Da li ste se nekada farbali, ako jeste, koja je boja bila? Ti se nikad ja se nikad nisam farbala, ali osoba evidentno nije gledala od početka šotova. Pa ono što je vrlo zabavno je što mene, od kada smo krenuli da radimo šotove, svi znate kao Plavušu, a ja sam bila tamno smeđa. Bukvalno 2 nedelje pred snimanje šotova sam se ja farbala u plavo, tako da sam skoro gledala neke svoje slike i lepo mi stoji ta smeđa, ne znam sad šta da radim, ali sa druge strane ne može, plava, crna, to je to. Lepo mi sve lepo stoji, pod A. Pod B ja sam bila, Marko zna, različite boje duge, šalim se, ne, ali ja sam probala da budem i neki med, neka svetlo smeđa, bila sam zift crna, bila sam plava žuta, sa šiškama, ako nađem slike ostavit ću vam obe. Nemoj, molim te. Morate to ljudi da vidite, pa ne znate vi. Ja se nikad nisam bojala da nekako ni skratim kosu, odfikarim, da se skroz, nikad mi to nije predstavljalo kao nešto strašno, jer sam se ja po 6 meseci potpuno sam menjala lični opis i to mi je bilo zabavno, pa evo i sad u šotovima ja sam počela kao Plavuša, sad sam smeđa, odnosno svoje boje, ko zna kako ćemo završiti kao Zorica Bruncali. Ili ćemo biti ćelave. Nikad ne znamo, tako da eto. Kaže sledeće pitanje, gde je Marko nestao? Nema ga više u videu. Marko, javi se. Marko, javi se. Sad Tumble ide. Evo, tu je Marko, nismo ga ubile, javi se Marko ljudima, pa ne. Nemo sad da bude neko. Naravno, malo smo ga vezali i stavili ga u frižider, ali to... Sad je normalna stvari koja pravi prijezanje. Tu je Marko je stalno sa nama, snima nas iza, on je naš čovek iz kamere, iz Senke, 007 Marko, tako da ništa ne brinite, tu je. Šta bi promijenile jedna kod druge? P.S. najlepše ste i najbolje. Ja sam skoro imala epifaniju života kada sam shvatila da je najgora stvar u odnosu sa ljudima želja da nešto menjate kod njih. I da odnos sa nekim može da funkcioniše isključivo i samo ako prihvatite nekoga takav kakav je. Kao i svi ljudi na ovome svetu, niko nije savršen. Milana naravno da ima i neke, eto da kažem, mane i neke... I neke tako stvari koje bi možda neko drugi menjao, ali ja ne bi. Na kraju dana naučiš da funkcionišeš sa tim, naučiš da kada ona nervozna i kada te zove, ti kažeš ajde me zove samo za 5 minuta, smiri se, onda ona zove posle 5 minuta i to je to. Prosto to su neke stvari koje ako zaista želite nekoga da volite i da imate kvalitetan odnos sa nekim, ne trebate ništa da menjate, nego da pustite ljude. Čar u odnosima među ljudskim jeste da smo svi različiti i prihvatanje toga kao činjenice je ono što vas čini intelektualnim i pametnim i ne postoji tu, naravno da bi ja radila neke stvari drugačije, naravno da bi ona radila neke stvari drugačije, ali u tome jeste poenta. Zamislite kad bi svi bili isti, kad bi radili isto. Tako da ja dužno verujem u te neke srodne duše koje su tu da utiču na vas i da vas menjaju u životu i da prosto vaš život nikada ne bi bio drugačiji da one nisu postojale. Tako da, eto, ono što se toga tiče, te neke srodne duše koje vam ulaze u život ne treba menjati, nego treba da ih prihvatite tako kako je. I mi se strašno dopunjujemo. Koliko dece želite imati i kada planirate da ih imate? Pozdrav ćurke, ili ti curke? Koliko dece, vidiš? Nisam razmišljala o tome koliko. Znam da ne. Ja sam od ovog htjela jedno dete i onda sam pre par godina pomislila kako više nikako ne želim jedno dete, kako sigurno želim 2. Sad, da li želim 2 ili 5, to ne znam. Nekako sam pozvala 2 i više, ali... biće šta Bog da i kada Bog to nameni, tako da nekako, ali vidim u sledećih 5 godina, na primer, sa bar po jednom. Ok, Damjan, Maksim do 30. Da li ste nekada imali neku zbiljniju svađu jedna sa drugom? Pa šta shvataš pod ozbiljnim? Da li je to bilo više nego kačenje? Apsolutno, ali nikada nismo imali ozbiljnu svađu, odnosno
Kako vam kažem, mi smo naučili da se svađamo i da se u stvari raspravljamo i kad se ne slažemo da to rešimo i da nađemo zaključak, čak i ako se ne slažemo s tim ni jedna ni druga 100%, da nekako nađemo sve vreme što više pričamo na ovom satno da smo mi u vezi. Da. I da je to kompromis u stvari. Tako da ne, nismo se nikad svađali da je nešto na krvi nož, zato što pre svega želimo da nađemo odgovor i da nađemo rešenje. Dobro. I da se uvek opstanemo. Pa, znate kako, mi smo čula da kad se popunjavaju oni papiri za usvajanje dece, da je jako loše ako komšije čuju galamu i svađanje, tako da izbegavamo da se svađamo, ne radimo to. Ne, šalim se, stvarno, naučile smo da govorimo šta nam smeta, otvoreno, da rešavamo probleme. U stvari, kada se svađamo, mi se raspravljamo da bi došli do rešenja problema. I samim tim što imamo taj cilj, mislim, iznerviramo se mi jedan na drugu, nije sad kao bude ono... Ali to je potpuno normalno, mislim, ne znam zašto ušte, ne znam osobu koja bivamo... I mislim da je strašno bitno da i u toku rasprave znate ko sedi ispred vas i da ne bude tu teških reči, da ne bude nekih uvreda, da ne bude takve stvari, nego budete svesni da vam je to najbolji prijatelj i rešavajte probleme tako. Sad, ovo je bilo jedno kompleksno pitanje sa mnogo pitanja u njemu, ne, nismo udate, da, posao nam je YouTube, a da li vam prija popularnost i ono što sam metala sa osvrnem, popularnost. Vrlo komplikovana reč, s obzirom da je YouTube i dalje nekako deo javnosti, a negde i nije. Sve zavisi ko vas gleda i kako. Jako je čudno. Kada dođemo recimo u prostoriju gde nas zna 20 klinaca, vi osjećate da i naletite u drhtanje, upoznavanje, slikanje, a kada se šetate svakodnevno, da, prepozna vas po koja osoba, ali nije to tako. Nismo mi neki sad opšte poznate javne ličnosti. Sve u svemu, prije nam do neke granice, nekako mi ne znam da li nam prija. Sad kad razmislim, sve se više ovo zovemo, možda mi više volimo da smo inkognito nego da sad idemo i slikamo se, jer vole, mislim, naše kolege i koleginice, bar neke, strašno vole, pa idu po gradu, pa se snimaju, pa je to sve njima tako super i to je super, kome prije strašno super, ali opet, mislim da smo mi možda u nekim godinama gde volimo, strašno cijenimo svoju privatnost. Pa mislim da, mi smo strašno čudno popularne, zato što kada pričamo sa ljudima ispod 23 godine, na primjer, svi znaju ko smo uglavnom, i ako ne znaju, odmah traže da vide link, da ovo ono, dok kad pričamo sa ljudima preko tih godina i kažemo da smo youtuberi, uglavnom je reakcija kao, šta ti radiš? I onda se nekada i loše osjećate zato što imate prosto nepomirenje ta dva sveta. U jednom svetu vas neko obožava, sluša vaše savete, diže vas na neki pijedastal, dok u drugom svetu ljudi vas čak osuđuju zbog toga što radite. To su te predrasude o kojima ja pričam. I teško je malo boriti se sa tim, gde god sedimo, svi na poslije pitanje, pa kako to izgleda, pa da li se od toga zarađuje, pa prosto nam je naporno, ali sama ta popularnost, kao popularnost da vas neko prepozna, priđe, pa priča, samo lepo je, prija, jer na kraju krajeva to znači da ono što radite zaista neko čuje, ceni, poštuje i lepo je. Koji vam je trenutno omiljeni parfem? Ja sam godinama koristila Lacoste Touch of Pink, pa sam onda koristila Versace Crystal Noir i sada pokušavam da nađem svoj novi omiljeni parfem i nikako mi ne ide. Trenutno koristim... Zara, mi smo poznali po tome da mešamo 300 parfema. Mešamo 300 parfema, to je strašno, ali uvek sam imala te određeno da su moji, a sada, i Gucci sam koristila u jednom periodu, ne znam, jako mi je čudno, ali nekako uvek koristimo toliko slične parfeme, biramo. Znam da ja jednom kad sam došla s nekim maminim parfemom, ona je rekla, što je to lepo, ali to mi nisi ti. Tako da, nismo normalne. Ja sam uvijek između Aliena i La Vie est Belle Lancomovog, tako da to su mi, znam da su mi to nekako dva omiljena, a sad ovo sve, mislim, mi svašta. Ali mi, pored toga mirišamo na gomilu drugih stvari, na gomilu krema, na gomilu mistova. Šprckamo. Mi tako volimo da se šprckamo. I evo još jedno pitanje, poslednje za kraj, kaže Marta, da li bi pre da imaš milion ili da imaš milenu? Milion. Normalno. Šalim se. Skoro mi je neki, kad sam dolazila po nju, bili smo taksijem i taksista me pita, kaže, reci mi ti koliko košta ta drugarica što je kupimo?
ja ga pogledam onako, kažem, bože gospodine, pa ona nema cenu. Tako da, mi ljudi, prijatelji su mnogo bitne stvari u životu i neko kome možete se, koji je uvek tu za vas i koji možete uvek da se obratite i to je strašno bitno i to je mnogo bitnije nego $1.000.000, zato što $1.000.000 dođe i prođe. A i $1.000.000 ćemo mi da zaradimo još malo. Prvo zaradit ćemo, a i drugo da ima $1.000.000 s njom bi to negde u kafani, verovatno sve. To bi bilo to za ovaj Q&A. Nadamo se da smo se malo bolje upoznali, da smo odgovorili na neke stvari koje su zanimale. Ako nismo, šta nas briga, naš život. Ako nismo, bit će neki sledeći, jel? Tako je. Nadamo se da ste uživali, zapratite nas na ostalim društvenim mrežama koji su u opisu, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!